Mi sada idemo slikom ponovo do Ibarske magistrale gde je jutros oko 7 sati izgore autobus. Nema povređenih. Sanja se nalazi na licu mesta i evo, budući da je nešto pre 9 sati, mnogi kreću na put i u različite obaveze. Kakav je saobraćaj? Saobraćaj u ovom trenutku potpuno, zapravo malo se razlikuje od prethodnih par minuta kada smo se javili. Sada je pušten saobraćaj u oba smera, mada i dalje kilometarske kolone i iz pravca grada i iz pravca ka gradu. Kao što znate, autobus je zapalio na samom stajalištu, mada očevici kažu da je on goreo i uz put, pa se zaustavio ovde na stajalište. Brzom intervencijom vatrogasaca sprečeno je i dalje širenje požara na šumu koja se nalazi sa desne strane u pravcu ka smeru ka gradu. Inače, da kažemo da su kilometarske kolone od Orlovače, još od pre Orlovače, u smeru ka Čačku i u smeru ka gradu. Ako ikako možete, izbegavajte ovaj pravac. Toliko sa Ibarske magistrale. Hvala ti, Sanja. Hvala, Sanja, na ovom izveštaju.